Dragi pčelari, dobar dan. Nekoliko puta sam rekao da pčelarska godina je od 1. avgusta do 31. jula. Znači, to što ste uradili, uradili ste za ovu godinu. Sada je vreme da se pripremite za sljedeću godinu. Šta znači to? Pa znači da krenete odmah sa pripremom ako ste rešili da se bavite ovim poslom. Ali znajte da je to ipak malo naporan posao. Jer priča kaže da je pčelarstvo lak posao, pa bio bi svako pčelar. Tako kažu. Međutim, nije to tako baš težak posao, ali je vrlo odgovoran. Odnosno, veoma je bitno da se to uradi kada je to potrebno. Nema odlaganja. Pa eto, danas je 14. avgust. Ja sam već svoje rojake i svoje pčele već tretirao tri puta. Pa ćemo poslije da vidimo i fiočice u kakvom su stanju. Ali sada prvo što treba da uradimo, to je da pregledamo naše rojake, da vidimo u kakvom su stanju. Da li imaju hranu, da li imaju leglo, što ja smatram da imaju, da popunimo one rupe, ako nam je košnica sa 10 ramova, za 10 ramova, to jest, a mi imamo rojak sa 6-7 ramova, znači onaj prazan prostor, ili da stavimo pregradnu dasku, ili da ga proširimo sa izvučenim ramovima. Ja imam takav slučaj, moje su sve ove, uglavnom sa 10 ramova, međutim, ja sam umeđu vremenu već dodao još neki ram, tako da je u svakoj košnici možda ima po jedno prazno mesto, što ću ja sad, kad budem izvršio ovaj pregled, da dodam po jedan taj ram. Rekli smo pre nego što vršimo pregled, znači 2-3 dima na poljetalci, da se pčele pripreme za ovaj pregled. Nakon ovog pregleda pokušat ću, gledajući internet, znači pokušat ću da pčele od ozgo posipam sa prah šećerom. To ćemo isto da snimemo. Pa ćemo da vidimo efekat. Ja sam gledao to na stranim ovim internet stranicama i koliko sam ja to shvatio, mislim da je to dobro. Ali, nije bitno čime tretiramo pčelu, važno da je pčela u redu, važno da uništimo varovu. To nam je jedini cilj. Zato pokušajte kako je god moguće to da uradite. Sa kojim sredstvima ćete vi to da uradite, ja to ne mogu da vam kažem. Ja sam bio snimao, imam jedan snimak koji ide valjda na internet. Ja koristim varoal već mnogo godina. Evo, neće me dimirica danas. Ajde, moram malo da je stavim da se raspari. Za to vreme ćemo mi da otvorimo ovu košnicu. Nož
nam je tu. Pčela sada čeka sirup. Ali sirup će da bude kasnije. Ovdje ćemo samo da dodamo jedan izvučeni ram. To imamo prostor. Evo ga jedan izvučeni ram. S obzirom da sam ja taj ram skinuo iz drugih košnica, obavezno je treba njega poprskati sa sirćetom. Zašto? Pa da bi izgubio miris od te pčele gdje je bio. Tako da mi sada zatvaramo potpuno ovu košnicu. 2, 4, 6, 8, ovdje 9 ramova. Zatvaramo potpuno ovu košnicu i sad nju možemo samo da prihranimo. Ali pre nego što će da počnemo prihranu, ja sam vam rekao da ću da pokušam da ih tretiram sa šećerom u prahu. Evo kako izgleda fioka od maja mjeseca do danas. Tu ima i krpelji, verovatno. To ne može da se vidi ovako. Trebala bi lupa, ali mi ćemo to da očistimo. To moramo da očistimo. I onda da pogledamo nakon tretiranja sa šećerom u prahu. Kakva će da bude situacija. To je sad čisto. Sad ćemo da ga vratimo. Vratili smo ga. Evo ovdje imamo šećer u prahu. Verujte mi da ja sad ovo prvi put radim. Koliko je to efikasno, ali vidim da ljudi to koriste, znači da je verovatno efikasno. One se malo ljute, pa čak i eto tako napadaju. Eto tako. I sad ovo je bitno, ovaj šećer da padne dole po pčele, jer kada šećer u prahu dolazi u dodir sa pčelom, varoa se automatski otkači od nje. Evo tako. Sad ćemo da stavimo i hranilicu da bi ih večeras prihranjivao. Ajde, ajde, devojčice, vi ste sada slatke. Malo im neprijatno izgleda. Mora tako biti. To je to. To je sa jednim rojakom. Sad ćemo i drugi da otvorimo.